ne znam šta je ovo, appliances beše, to mi... Ne treba ti to sad, moraš da jedeš. Ko kaže da treba da jem? Ko kaže da treba da jem? Ko kaže da treba da jem? Baby! Tako. Nisi valjda kupio. Bio je najnebitniju stvar u igrici. Baby! Let's go! Tako. Relax. Ja ili šta? Ne, moraš da platiš, idi u banku. Gdje je banka, da. Tu, ja tu pay rent. Okej, sad je dobro. Work za ostatak. Da. Nice. Stiglo kući. Da. Uzmi mi pare. Eat. New clothes. Snakes in our head. You got attacked by motherfucking snakes from a motherfucking head. Holy shit. Eat. What do I do? What do I do? Okay, let's go eat. Nema opcija kill yourself ili nešto. Let's eat. This is the day of relax. Nema se para. Koliko para imam? $37. Kako to vidiš? Bukvalno, kako A čituri. ovdje klikneš. Jedno zbog čikcu. Zamisli. Ajde smo do sad ti da 20. uložiš $1 u Bitcoin. Evo, baba šalje, hvala baba. Baba brat, Evo, baba šalje za novu trenerku. baba brat, idemo. Taman da jedemo usput. Išli kako je lep život. Da se častimo malo. Da baba O, u pošalje. sunce ti boljubi. To sam ja sam pokušao da radim. You forgot to eat. Receive money for... I opet nisam jela. Baby! Druže, ti si prosjak, ti si prosjak, druže. Radi. Let's go, pajsa, malo. On je prosjak. Let's go, idemo. Ba! Lottery Nemam ticket. par. Ali džabe si to kupio Da. kad nemaš Nema frižider. veze, ja ću se najdem sad. Op. Nemaš frižider, ubuđat će ti se hrana. Nema veze, ja ću to da pojem sve. Na brzinu. Okej. A moraš ga hraniti. Da, pa ne brini, sve će se stigne. Evo, fan. Kako iza njega oblak. Boli me dupe. Brat ima i kosti, ono što hoćeli. Šta hoćeš? Red. Vidi ovog Fancy, brate da. Filipa najsretniji druže lik. Mama. Ja živim život, mama. Ma da, vidi, evo. Imam mučen sam, nemam pare, srećan sam. Mrtav sam zato, ali ono. Znači zapravo ja što sam negativnija, to mi se više ovo vreme ovdje, brate. Ne, Filip je najsrećniji, a Bonnie je najobrazovaniji. O, pa normalno, akademski građani, neko vi seljaci. Ja najviše Seljaci. volim, valjda. Pa mene voliš, normalno. Luzeri, čao. Jedan loteri ticket, tako. Još jedan loteri se radi. Laganic. Easy life. Nisam opet jela. Easy life, nisam ja. Pici bez odeće. You won the lottery, braćo. Braćo moja, naučite od gaće čoveka. Znači, Druže, tvoja kokoška je srećna nego ja, brate. Sad clown. ima frižider. Ima frižider pa je srećan. Tamo će biti uskoro. Njen uskoro. U zamrzivaču. Soon to be. Druže, srekano. Samo tvoj Mene pet. će biti fast. Ultra pet food, bravo. Ultra pet food. Šta fali? Jednako ima se. To je za kokoške. Ma kak je bre, a da, ona druga slika je zato dupe, mislim, to je za dupe. Aha. Bože. You won the lottery. Oooo, ja! Druže, ti samo na lutriji dobijaš. Ne, Ne, da. Dobio sam. Smrda je dobio. Smrda je dobio na Iz jedne loteriju. loterije Da. prvo. Rob, Uzeli ti sreću! To ti kažem. Uzeli ti sreću! Tu ti kažem, znači bude li mi sad ja opljačkana onih $500 što imam, ubiću se. Nisu, opljačkali su me. Opljačkali su me, znači ne mogu da verujem. Ali to moraš da pratiš kartice kad ti kaže da je crime rate high, onda odeš i ulaziš Jebem im bukvalno ja, depozit svega. usta ih jebe.
Sad iznervirala. $500, Priznala si brate. šta da se radi. A malo pre ih je vratila iz depozita. Bukvalno. Umesto vama, luzerima. Lik se obogatio ono preko noći. Umesto vama, luzeri. Evo ću jedan samo za vas. To bi bilo dugo već. Još na početku, ako se dobro kaj se sećam. Viš, dobro si me podsjetio, ima šta radi moj ljubimac, ja nakon nije umro sad. A, Ako nije umro od udruže. jedna od ovih kartica sada, vidjet ćemo što radi. Da, That's so fucked up. A loteri, brate. ali dobio je na lutriji. Ne mogu da verujem, majke mi. To tamo što bi ukrali. Kupi Dobio je na novog odmah. lutriji, a umro mu To pas. što bi, Uzmi ukrali su i uzmi tamo. novog Da, odmah. baš. Ukrali mi pare i onako tamo. tako da. Mš, Nisam Au. petovala ljubica. You just got... Ajme, brate. A to mene samo rešetaju, go on the lottery. You won lottery! Brate, pa ja... Ne mogu da verujem, ovo je treći Pa ja put. znam šta se, kako se ovdje radi, vi nemate pojma. O moj bože, samo Smrdo imaš i hejteri. kola. Vi ste samo Ovo je hejteri. treći put. Vi ste Jebote. samo hejteri, ništa drugo. Ništa, Smrda bukvalno uskoro CEO. Da, Sa najmanje sreće ikada. bruh. Najmanje sreće, ali zato živimo taj život. Zato Big Brain. Zato Big Brain živi se taj život. Sad pet, Sad sad bad. pet. Euu! Nula! Jau! Oh my god! This is so I još bad. rent, imaš rent. Nema veze. Pa nema, šta fa. Željana, što ne kupiš kola, ne razumem. Gdje se kartica acquired. Kupit ću. O, no je Magd. Tebe si isto Šta ću opljačkali. li sad? Ukrali su ti $2000. Ne znam. Neko koji su. Ja, šta se tu čuje u pozadini? Darija. Darija, ne mutiraj se, brate. Mutiraj se. Kako mi zraste treća noga, evo. Bezobrazni. Ruže, znači mozak mi ono... Thank you. Nice. Druže, samo ti neke babe pozajmljuju novac, šta je ovo? Ja imam biznis. Že si prosjak, Omiljeni jebe. unuk. Sa njima, okej. Ma on je prosjak. Ti si prosjak, bre. Želim da te gledam. Mrdo. Klošar je. Biznis sa babama. Ali bukvalno, ono, ne znam, Masiraš je li sam djeluješ tabore. drogu? Biznis, baba. So nice. Dealer simulator, A, brate jeste, mili. kvalitetno. Znači Interesantno, kao... interesantno je. I to sam gledao. Interesting. Šta će mi to kad radim ušima? Halo mam. FBI, Što voliš to da radiš? Dragi dealer simulator. Šalio sam se FBI, bila je šala. Ma nađi. Nema se, Mislim da majka. ti se sad stres Aj, brat, smanjio. bro, zašto ne mogu da... Čuješ? Mislim da ti Molim? se sad stres smanjio kad si to uradio. Aj pa gledaj. Ti dalje mi fali, ne, moj pet. Nisam stigo. What the fuck was that? Dobro je, Toni. Na njih. Idemo odeći. Sada uopšte nemam para. Naked and afraid. Uopšte nemam para. Ne mogu da radim jer nemam odeću. Bukvalno naked and afraid. E, nema veze, ne brini se, sreću ti ja nešto s babama. Relax. Relax. Sreću ti ja s babama nešto, ne brini se, nikakav problem. Nikakav problem. Baba. The bomb has been planted. The bomb has been planted. Pali ti je Kako jedan sere kilogram ova pali. igrica. Au, evo. Doneći ti babe sad pare. Dajte neku socijalnu pomoć. Minus. O, hvala ti, bako. Kad te baba ukrade. Ti bi volao. Ti bi volao. Malo juče. Šta je to bilo? Hvala. Nikola Elektrik.
jako brzo stvarno ide. Pa to sam ja jako ilud iz Iron. Sad je ja da jedem ko jebe njega. Tasty. Burger. Hoćeš ti da ga mazim? Hell yeah. Burger klong. Ti ćeš da ga maziš. Kad sam punjam svinju. Stras level 4, Jens. Ne znam jako ima mačora u ovoj igrici. Realno. Imam ja i Rado ga se punjam. Ne znam baš, smrdi nešto vidim tamo. Inače nemaš Ubire. odjeću You majmu. can't come to school with no clothes, no shit ninja. Iskreno, jednu smenu da odradim. Ući, Nice. relaxation. Znači se punje mačora i to je to. Gotov dan. Ćuti bre, Petan Taman kožicu. za kraj dana. bez ćuti. Tužna, a? Nije tužno, to jedino nije. Jedino Šta? je ostalo sve propalo. Evo, stvari Sve, nisu napali zombi. ljubav, ekonomija, sve je otišlo. Ček, šta se desilo? A ništa. Never skip a leg day. Evo, working za kraj je ono easy money. Nisam petao za kraj s ovog ljubimca. To je to? Jep, to je to. Poslije negdje je bilo. Može se ja povedem. Ono, sad ću njemu. Čekaj, kako se bude? Ja nemam srce. Aha, pojeni sada se dobio. Lolo, a? Da mani, okej, tamo već nisam. O, Ju, nisam ni blizu. Ovaj je volao najviše svoju svinju. Mrda je pobedio. čekaj, ima još bonus Nije. stvar. Još Sa bonus smrdom. pojeni. Žek si posljednja. When will you... Ja se ni ne pomeram. Koliko tu isti amount. A, ništa, to je to. Naravno, najjači lik pobedi, momci. Mrda je pobedio. Najjači lik pobedi.